Jeste li jutros ustali na levu nogu? Ili vam možda dan bio katastrofa? Koga ćemo okriviti zato što nemamo mir, zato što smo uznemirani ili ko zna kako jesmo? Hajmo da vidimo da li može drugačije. Dobrodošli u izazov, zahvalno srce je magnet za čuda, zadatak 11. Dobrodošli u naše novo druženje, u nove spoznaje, u novu avanturu zahvalnosti. Kao i svako večer, i ove večeri će se čekati par minuta da vidite da je live krenuo, a onda krećemo u blago podsjećanje u čemu se radi u ovom izazovu i naravno dobit ćete i sljedeći zadatak. Kako ste, dragi moji ljudi? Kako napredujete? Evo, ja želim sa vama da podijelim jedan mail koji mi je malo prestigao i toliko mi je ogreo dušu, toliko mi je onako ulio još dodatnu volju, još dodatnu veru u sve ovo što radim, iako ja verujem celim srcem. Ali ne mogu da kažem da ne znače ti vaši povratni mailovi, vaše porukice, vaš feedback, vaše reakcije na ovo što radimo. I toliko mi je drago, evo, baš ću vam pročitati, evo, možda čak i bolje da ne prepričavam, nego da čitam mail koji glasi ovako. Kaže, hvala za meditacije. Danas sam ljudima sa moje newsletter liste poklonila i meditacije. Tako da ko nije na mojoj newsletter listi, neka bude, jer dobijat ćete puno korisnih savjeta, meditacija, puno nekih vežbica. Link je u opisu profila, samo treba da kliknete, ostavite vašu email adresu i to je to. I kaže, svi vaši videi su super, liječite moju dušu svakog jutra kad se vozim na posao, a put traje sat vremena. Taman dok dođem, kaže, taman započe dan pozitivom, jer mi na poslu odmah oduzmu svu pozitivu. E, to me malo razočaralo, taj drugi deo maila, ali i to razumem, jer sam i sama bila neko kome je svako mogao da upropasti dan, kome je svako mogao onako da me ljušne, da me ćušne i da od jednog mog lepog i divnog dana nastane katastrofa dan. Mama, šta se dere ovo, toliko ne mogu da ga utišam. Valjda sad jesam. Pustila sam neke indijance ovdje u pozadini, ali su nešto preglasni. Da li ste i vi od onih kojima onako jedna rečenica i može da vam pokvari čitav dan? Jedan postupak neki koji ne očekujemo u trenutku i onako, makoliko da je dan bio lep, ode sve, ode masto propast. E, baš ću podeliti sa vama. Ja sam od skoro krenula sa jednom grupom planinara tako na raznorazne destinacije. I jedna od zanimljivih destinacija bila je i Fruška gora. I onda ta destinacija je bila fantastična, znači obilazak. Na kraju smo obilazili jednu pivaru za kraj i sve je onako bilo baš, baš lepo, uređeno. Čitav dan je bio onako baš, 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 kao iz bajke. Međutim, kraj te ekspedicije, neke dezorganizacije, bukvalno ispalo da smo pešačali 3-4 km duže nego što je trebalo. I onda sad seli smo na kraju te naše ture. I sad nekoliko gospođa bukvalno su se žalile, jao, a toliko je dan bio lep, toliko smo doživjeli prelepih trenutaka, toliko je tura bila prelepa, znači sve je bilo božanstveno. I kukale su kao, to im je pokvarilo ceo utisak, zašto smo morali da pešačimo po suncu još 2-3 km, pa zašto tako, pa zašto ovako. I gomile negativnih komentara. Ja sam ih pitala, pa nećete valjda dozvoliti da vam sad ovaj bukvalno neplanirani događaj, znači to nisu čak ni organizatori krivi, došlo do jednog nesporazuma i jednostavno nije nas čekao prevoz tu gdje je trebalo da nas čeka, nego par kilometara dalje. Nije ništa strašno, mislim, jesmo pešačili nekih 17-18 km umjesto 14, ali to je za cijelo dan, nije ništa strašno. I oni su onako, pa da, kao to je pokvarilo utisak, nećemo više nikada na taj način ići i to je to, i onako, dozvolile su. Kao što mi dozvolimo, muzika prati temu da me neko gurne ćušne i svi se čuju, samo mi ćutimo. Dobro je, hvala im, ne bi se probudila.
Pa da, nekada moraju tako da nas tjušnu i da nas gurnu da bi se probudile. Buđenje obično bude prvo lagano onako, prvo nas neko pomazi po ramenu, pa onda nas malo potapka. Znate, kao kad smo bili mali pa kada se mama budila za školu. I ona krene, sine ili tjero, ajde u školicu. I bi ona, evo mama, okrenete se na drugu stranu. Onda uđe pa vas malo za rugu, ajde, već kasneš, ajde brže, trebaš da doručkuješ. Evo mama, sad ću. Sljedeća scena, mama ulazi, baca jorgan, baca vas iz kreveta. Mislim, ko zna kakve ste mame imali. Tako da možda ste se neki i prepoznali u ovoj priči. E, isto tako i naše buđenje. Ako ne čujemo prve signale za buđenje, mi ćemo još malo da dremuckamo. Ako ne čujemo ni drugi poziv, onda ćemo još malo da dremnemo. A onda poziv bude u vidu neke šamarčine ili šutuguza, gde je bukvalno ono kao, ne znamo šta nas je snašao, otprilike kao da padnete ono s kreveta na sprat. I onda kao, ali nekad bukvalno i takvo buđenje je neophodno, jer nismo odreagovali ni na jedno drugo, ni na jedan, znate ono kad ide alarm, a vi snuz, ajde još pet minuta, i onda vas nađe otkaz jer ste zakasnili na poslu. E, isto tako može da nas nađe otkaz u životu ako se uprko svim pokušajima univerzuma, Boga, kako god hoćete zvati tu silu, ako mi i dalje uporno spavamo, potezi će biti sve grublji i grublji, bacat će nas sve više i više dok odjedan put ne kažem, ok, univerzume, Bože, budna sam, šta sad treba da radim? Bogu hvala, ja sam nekako od uvijek bila osoba koja se brzo budila i lagano spavam, u smislu duboko, ali ono, kada negdje trebam da idem, kada znam da imam neku obavezu, da se uvijek budim pre budilnika, bukvalno ono, navijem ja budilnik, ali uvijek se bez problema budim. Mama moja rekla, uvijek ti i tvojih 5 minuta. Ja nisam imala tih problema, znači zaista, i nemam ih ni dan danas, zaista volim da ustajem rano i smatram da su jutra predivna. Ta energija jutra je čarobna. I zamislite, ovaj zadatak koji nam je za sutra, igram slučaj, ovo sam slučajno rekla, kao, a sutrašnji zadatak zove se čarobno jutro. I evo sada kada sam već stigla do toga da to kažem, sad je trenutak da vam kažem kakav je zadatak, pa ćemo se posle vratiti na temu koju obrađujemo, jer znate da ne radimo samo taj zadatak, nego radimo puno šire i puno dublje od same te osnovne teme. Zato i nije poenta da ovaj izazov idete sami. Vi svi koji ste učestvovali i koji učestvujete u izazovu dobili ste na mail, ako niste pišite mi. Prijavite se na newsletter listu, ako nekome nije stigla knjiga u PDF-u Magija, poslaću je. Tako da ne brinete, slobodno mi se javite u inbox ili na mail, kako god, zivkovic.tanja@gmail.com, ali bolje da se prijavite na newsletter listu, to je sigurniji način da ćete to dobiti, ovako može mi promaći u gomili poruka. Sutrašnji zadatak, čarobno jutro. Dakle, mnogo zavisi od toga na koji način krenemo dan. Jedan od načina da menjamo svoju energiju i kako počinjemo dan je tako što radimo prvi zadatak iz našeg izazova zahvalnosti. Svaki dan počinjemo sa 10 zahvalnosti, kome, zbog čega i na čemu smo zahvalni. Ja sam, Boga mi, evo vidite koliko je, već se i vidi koliko sam potrošila od sveske. Znači neka četvrtinica od sveske je već otišla. Iako sam piroćanka pa štedim, onako pišem sitnije, šalim se naravno, obožavam ove rokovnike i inspirativni su mi. I kupite sebi ako niste već neki lepi inspirativni rokovnik gdje ćete imati volje da pišete. I vidjet ćete, kažete mi kako vam ide pisanje zahvalnosti, ajde kažete mi to. Ko učestvuje u ovom izazovu neka napiše da, a ko nam se pridružuje neka napiše pridružujem se. Nema veze što je 11. dan, krenite od 11. dana sa nama. Bolje da uradite i 17 dana sa nama, 28 dana ukupno traje izazov, nego da ne uradite ništa. Koliko često zbog izgovora propustila sam ovo, propustila sam ono, to je kao kad uhvatite neki dobar film na televiziji i prošlo vam je 15 minuta, dobro, ranije nismo mogli da motamo kao što danas možemo, ali ono, znate ono kao počnete da gledate neki film, ne znate ni kako se zove, ni ko su glumci, ali ekstra zanimljiv. I onda kao, sad neću da gledam film, ne znam kako se zove, pa pogledat ću ga, dobit ću poentu, dobit ću nešto vredno iz tog filma. Moram li znati kako se zove? Baš se osjećam zahvalno i presrećna sam, da, i potpuno mi ispunjava.
Jedna osoba mi isto malo pisala na WhatsAppu i rekla mi, privukla sam osobu i fascinirana sam kao šta mi se desilo. Ljudi nalaze novac na različite načine, dobijaju ljudi raznorazne pomoći, znači dobijaju, ne znam, uplate za letovanje, znači kako lepe poruke mi šaljete i šaljite mi ih i ja bih voljela da ih i ovdje šaljete, da vide ljudi šta vam se događa. Svakako, volim da vidim i onu drugu stranu, ko što i kod mene bilo izazovnih dana, gdje neki odnosi na kojima sam radila su se u početku bili, ono, doveli su se do usijanja, do grozote. I onda, bukvalno, ta energija zahvalnosti probila je sve barijere, sve bedeme i ti odnosi su postali harmonični, dobri, lagani, sa puno poštovanja, razumevanja. Bukvalno, ja sam se zahvaljivala na tim odnosima čak i kad su bili najteži ovih dana. Super je pisanje zahvalnosti i ne samo pisanje, dane su ispunjeni zahvalnošću. To jeste da živimo u tom stanju zahvalnosti. Ja sam isto tako malo prije štampala neke knjigice iz PDF-a koje sam imala i onako sjela na obali Nišave ovdje i bukvalno se zahvaljivala Bogu kao jao, hvala ti Bože, sedim tu, čitam to pored reke, uživam u prirodi, u zvukovima, u bojama, u mirisima, lipe cvato, zaista pirotski kej je po tome čuven. I zaista sam se ono toliko napunila energijom. I onda sam prišla do reke i pošto sam bila u patikama, nisam, već je bilo kasno, nisam gazila, a i nešto sam nazebla. Ja tako nešto, mislim, kada krenemo da radimo na emocijama, čisto da znate, a ja jako puno radim, pogotovo zadnjih par mjeseci, na otpuštanju nekih stvari i isiljivanju, toliko sluzi se izbacu iz našeg organizma. Ustajale emocije, stare te emocije su u vidu sluzi u našem telu. I kada krenemo da radimo na emocijama, rastećit će se nos, raskašljaćete se, raslinavit ćete se, znači izbacivat ćete na sve strane, znojit ćete se više, bukvalno ćete ono osjećati da se vaše telo oslobađa i da ste ono kao, lakše se diše. Meni kuma zvala na par dana, idemo negdje na 7 dana o njenom trošku, bukvalno dan pre nego što ću pisati zahvalnost na novčanici. Predivno! Baš mi jučer pokazala drugarica kakve je zahvalnosti napisala na novcu. Nije pisala samo ovo iz zadatka, nego i svoje rečenice. Ja sam bila 3 dana u Sarajevu, nisam imala prilike da gledam, ali sam zato sinoć i jutros ispratila sva 3 dana koje sam propustila, ispisala zadatke i večeras krećem dalje i zahvalna sam. Ali verujem da si sve vreme, iako nisi, pod znacima navoda, radila ove dnevne zadatke, bila si u toj energiji zahvalnosti. I verujte mi, veći ćete efekte nekada imati kada ste samo mislite na tu energiju zahvalnosti, na to da zahvalnost probudite u svim sferama svog života, nego da rutinski ispišete bez mozga i bez osjećaja onih 10 zadataka, 10 zahvalnosti, da uveče odete kao izgovarajući svoje zahvalnosti u vaš kamenčić ili u vašeg zmajčića zahvalnosti. Kako izgledaju vaši kamenčići zahvalnosti? Eto, možete me tagovati posle, slikajte mi vaše kamenčiće zahvalnosti i napišite, tagujte me, Tanja, donja crta Akademija svjesnosti i znači hoću da vidim kako izgledaju vaši kamičci, vi koji učestvujete. Neki kažu da čuvaju kamičke iz prethodnih izazova, moje u Beogradu, tako da nisam sad mogla da ga uzmem, ali zato sam maznula ovog zmajčića, ali vidite, ono kao zmaj koji ima super moći i baš me ono asocirao me na jednu duboku zahvalnost i vidite kako ima presmešnu facu i znači bukvalno mi izaziva lepo raspoloženje čim ga vidim, znači ono kao, znači presmešanje i onako baš mi budi lepe emocije i još kad krenem sa biranjem tih zahvalnosti, pošto nam je to zadatak da svake večeri uzmemo tog zmajčića ili kamenčić zahvalnosti, nađemo šta je dobro u našem danu i odaberemo šta je bilo najbolje u ovom našem danu. I bukvalno sa zahvalnostima idemo na spavanje. Sutrašnji zadatak, Čarobno jutro. Ja ću sad naći i adekvatnu pesmicu. Čarobno jutro, Nina Badrić. Ta pesma će nekako sad da ide baš lepo. Pošto uvijek u svakom live-u puštam pesmu onu Hvala, Maje Sar. Sad ćemo promijeniti. Ići će u pozadini pesma Čarobno jutro. Zašto? Sutrašnji zadatak
stvarno se zove Čarobno jutro, zadatak će nam biti da od trenutka kad se probudimo, znači krenemo da se zahvaljujemo na svemu što dotaknemo. Na koji način? Bukvalno spuštate levu nogu, hvala ti na mojoj levoj nozi. Dižete se iz kreveta, hvala ti na mojoj desnoj nozi. Hvala ti na prelepoj jastučnici, na mekanom jastuku koji sam kupila prošle nedelje u Jisku, na fenomenalnom jorganu, također iz Jiska, nisu me ništa platili da ih reklamiram, samo su ono baš fenomenalni i baš mi se sviđa. I to sam priuštila sebi, hoće da i volim da lepo i kvalitetno spavam. Počnite se zahvaljivati na, ne znam, šta imate pored kreveta, flašici vode. Ja uvek imam, sad ćete da vidite, šta uvek imam pored kreveta, flašicu aloje. Tu je uvek meni flašica prsta. Znači, to su neki moji priručna sredstva. Vitamini su uvek tu ujutro. I ja krenem tako sa zahvaljivanjem. Pa se onda zahvaljujem na peškiru, na sapunu za umivanje, tečnom sapunu, na losionu za telo, na vodi, na kupatilu, na WC šolji, na kadi. Bukvalno se zahvaljujem na svemu što ujutru dotaknem. Znači, jedan toliko lagan način da budimo i razvijemo zahvalnost. Ništa niste mogli da čujete pesmu od mene, ali nema veze. Nekad nastave ovi naši Indijanci u pozadini. Važno mi je šta? Važno mi je da sutra dan započnete zahvalnostima. Znači, osim što ćete posle standardno pisati vaših 10 zahvalnosti, to je ono standardno, molit ću vas da jutro krenete tako što ćete se zahvaljivati na svemu. Znači, ono, taknete oči i hvala ti Bože na mom vidu. Hvala ti na četkici za zube. Hvala ti što imam zube. Hvala ti na, bukvalno, na rukama što mogu da umijem se lepo, da ne znam. Hvala ti na čaju, na kafi, na svemu, na doručku. Uživajte u svakom zalogaju. Bukvalno, hoću da jutro postanu vaš čarobni deo dana. Deo dana kada ćete sebi toliko podići energiju da vam dođe da skačete od zahvalnosti, da toliko zahvalnost osjetite još ujutru, da ono kao ne možete da verujete da možete osjetiti i osvestiti tu zahvalnost. I verujte mi, kad na takav način, kroz zahvalnost, krenete dan, nema šanse da ste ustali na levu, desnu ili srednju nogu, koju god da imate ili kojom god da ustajete, nema izgovora. Ovaj live sam krenula rečenicom: ko je odgovoran za to što je vama dan možda upropašten? Zato što ste se možda danas ceo dan osjećali nadrndano, bez veze, ko zna kako. Dokle ćemo davati drugim ljudima tu moć da upravljaju kako se mi zaista osjećamo? Dok ne shvatimo da smo svesna bića, da biramo svoje misli, da biramo kako ćemo, jer znate, bit će taj webinar u četvrtak, reći ću vam, ko se bude prijavio na newsletter listu dobit će link i pričat ćemo o tome kako možemo mi da menjamo te svoje misli, kako možemo da menjamo kako se osjećamo. Toliko smo moćna bića i toliko je žalosno što to toliko malo koristimo. Što naš um, naše reči, naš jezik rade protiv nas, umjesto da rade za nas. Što bukvalno naše misli, umjesto da nam služe, budu toliko destruktivne da dođe do toga da mogu da nas razbole. Zašto to da radimo kad smo toliko moćna bića? I hoću da to kroz ovaj izazov, baš kroz zahvalnost, na jedan najlakši način, hoću da to itekako osvestimo. Same smo odgovorni za sve što nam se dešava. To kad sebi kažemo, u početku je teško, zato što nije baš prijatno. Možda smo ceo život krivili nekog drugog, lakše je mnogo da kažem: muž je kriv što sam ja ovako danas, finansijska situacija, Vučić je kriv,
Djeca su kriva, evo, samo me nerviraju i sekiraju. Evo, nervira me majka što je takva, što je onakva. Što su mi roditelji bolesni, pa eto, nije do mene, do situacije. A koliko ima ljudi u 1000 puta gore situaciji, koji su zahvalni na svakom trenutku svog života, koji su zadovoljni i koji su srećni. I koliko ćemo često dozvoljavati da naša radost i naš unutrašnji mir zavise od spoljašnjih okolnosti i spoljašnje situacije. Sve dok ne postanemo svesna bića, dovoljno svesna da znamo da možemo to da menjamo. Kogod želi, još par dana samo traje upis na Akademiju svesnosti, do petka, petak je zadnji dan, eventualno u kraj krajeva je subota. U nedjelju kreće prvi dan Akademije svesnosti, grupa je već puna, možda će primiti još jednu, dve osobe i to je to. Iskoristite dok još možete. U naredna 3 mjeseca intenzivno ćemo raditi preko Zooma, jedan put nedeljno, i to je 3-mjesečni mentorski program sa mnom. Tako da kogod osjeti i poželi da sam ja mentor za njega, može da mi piše. Uradimo kratke besplatne konsultacije i vidimo da li ste vi osoba za program, da li sam ja za vas, vi za ovaj program. I to je to. Danas sam baš imala jedne predivne konsultacije i ono, bukvalno za 10 minuta ja sam rekla, ženo, to je to. Šta mi se dopalo u razgovoru sa njom? Kako je ona rekla jednu rečenicu koja mi je baš odjeknula i koja je pokazala da ona želi da preuzme odgovornost za sebe, sopstveni život i kako se osjeća u ovom trenutku. I samo sam rekla, to je to, ženo, ti si za ovaj program, ti ćeš da se menjaš, ti ćeš da se transformišeš, ali ti pokazuješ da želiš da preuzmeš odgovornost za sopstveni život. Ne Tanja će da me izvlači, Tanja će umjesto mene, neće ni program. Niko i ništa neće umjesto tebe, ali može ti pomoći da se jako puno promeniš, jako puno preuzmeš odgovornosti, jako puno isceliš. Za sve vas, sutra, koji ste na newsletter listi, sutra uveče od 21 čas je Reiki tretman i meditacija uživo preko Zooma. Dakle, nećete moći da je pratite preko Instagrama. Na Instagramu će u 8 biti live za zahvalnost, ali svako ko želi od 9 časova da bude prisutan uživo na Reiki tretmanu i meditaciji, ostavite mail na moj newsletter. Znači, u opisu mog profila kliknete na Send Fox link i samo stavite ime i prezime i vašu email adresu i to je sve. Cela mudrost. Ja vam se radujem. Radujem se što ćemo sutra čistiti naše energetsko telo, čistiti našu auru, čistiti naše čakre. Zajedno ćemo da rastemo. Možete iskoristiti priliku i ako imate neka pitanja da postavite pitanja. Naravno sa upaljenom kamerom i prisutni. Mislim, možete doći ovako sa ugašenom kamerom ako ono, imate još te strahove. Ali moje savjet da budete 100% prisutni i audio i video i telom i umom i duhom u svakom smislu prisutni, jer ćete na taj način imati najviše benefita ovoga što ćemo raditi. Dakle, 21 čas sutra za sve sa moje newsletter liste Zoom, Reiki, tretman i meditacija. Objasnila sam kako da se prijavite. Ponavljam kao papagaj, vidim da su se mnogi već prijavili, nekih 40 ljudi se već od juče prijavilo, tako da ko nije, iskoristite, dobit ćete sutra link, pa sutra oko 7 mislim da ću ja uveče da vam prosledim taj link, da ne bi čekali tek 21 čas, jer ću imati live i od 8 i od 9, tako da radujem se, preuzmite odgovornost za sopstveni život, vratite sebi moć i vidjet ćete koliko stvari u vašem životu odjedanput biva lakše. Danas dok sam sjedala pored reke, prišla sam skroz do reke i baš sam ono poželjela da zatopim neki dio tela i bilo mi nezgodno da umačem noge, pa sam ovako spustila ruke u vodu i baš onako hladna nišava, ali ono prelepa, i sad reka ide i ja bukvalno puštam energiju
i dajem nameru i eto, možete probati tu energetsku vežbicu. Bukvalno kažete, neka reiki ide, neka čisti svu negativnu energiju, neka se moja aura pročisti, neka sva energija, sve zaostalo, sve blokade, neka idu, neka ih reka izvlači i nosi. I znači, tako sam strujanje prelepo osjetila. E sad, zanimljiva stvar, kada bih okrenula ruke ovako, kada bih se preprečila, voda bi udarala u moje ruke i bukvalno bi mi stvarala neprijatnost. I shvatila sam, setila se jedne životne lekcije. Kad god imamo otpore, doživljavamo neprijatnost. A kada bi sam stavila ruke ovako, gdje je voda lagano prolazila ispod i iznad mojih ruku, toliko sam uživala kao na jednoj najlepšoj masaži. Koliko je to prepuštanje toku života, prepuštanje daje nama mir, daje nama onako neku blagost, smirenost. Ja mislim da sam se prijavila, nisam sigurna, ako nisi, slobodno se prijavi ponovo, ne možeš dva puta da se prijaviš, jednostavno ovako ostaviš dva puta mail, jednom će da ti dođe, tako da se ne brineš. Eto ljudi, to bi bilo sve za večeras, neću više da dužim. Rekla sam, prijava za Akademiju svjesnosti još nekoliko dana samo, do petka ili subote. Donesite odluku, rizikujte, kladite se na sebe. Već je grupa i napravljena, grupa koja će pratiti, naravno to je samo za ljude koji su na programu, Akademija svjesnosti. I ja volim da kažem AS, A-S, pa inicijali od ove Akademije svjesnosti. I ajmo da izvučemo svoje asove iz rukava, ajmo da igramo sigurni, da se kladimo sigurni na sebe, da ulažemo na sebe, u sebe, da verujemo sebi, i da damo sebi priliku da nešto uradimo sa sobom i sa svojim životom. Ja vas grlim, vi pratite i izazov, zahvalno srce je magnet za čuda, zadatak broj 11 je da sutra imamo čarobno jutro. I od sutra voljela bih da nam svako jutro bude čarobno. A to znači, svako jutro čim ustajemo, zahvaljujemo se na krevetu, na jastuku, na stolici, na telefonu, na budilniku, na kafi, na čaju, na tušu, na pasti za zube, na tečnom sapunu, na gelu za tuširanje, na pločicama u kupatilu, na tuš kabini, na peškirima. Bukvalno igrajte se. Probudite toliko. Ja sada dok pričam, bukvalno dok pričam ove zahvalnosti, ja osjetila sam ovu energiju zahvalnosti. Koliko je to moćno. A još dok to stvarno, dok diramo rukama sve te predmete i osjetimo svu tu istinsku zahvalnost, predobro. Meni prvi dan na novom poslu da bude čarobno. Ja i ti se čujemo posle, ja sam tebi obećala danas da ću te zvati, ali sam ceo dan bila negde. Nisam te zaboravila, Sandra. Čujemo se sada čim završim live. Ljudi moji dragi, to bi bilo sve za večeras. Ako još niste bili sa nama u ovom izazovu, na YouTube-u imate snimljen ceo izazov, zahvalno srce i magnet za čuda 2022. Možete pogledati od prvog zadatka. Ko želi, na Instagramu imate snimljene sve ove live-ove, možete pogledati. U opisu svakog je i zadatak. Moje savjet da pogledate svaki live jer nije samo do zadatka, nego i do svih znanja, uvida, svega što prolazimo zajedno. Tako da uronite u ovu energiju, osjetite. Ljubim vas, grlim vas, javljajte se.